Pa ja neću tu ženu da pljujem, kao prvo nije lepo, šta imam da pljujem koleginicu i drugu ženu, ono. A je postalo je kliše nekako nju pljuvati. Ono što postavlja se pitanje da li ona to što radi, radi zbog toga što je showman. Jer meni su rekli jednu stvar pametnu za tu ženu, ona ili je totalni debil ili najveći genijalac. Može biti oboje, u jednoj osobi, šta? Pa da, jer ona u principu zaista privlači pažnju javnosti, to je stvarno dobar marketing. Zašto? Jer nju mrzite. Nju pljujete, ali svo vrijeme pričate o njoj, evo mi sad pričamo o njoj. Ta žena je u principu dobar showman, ona je uspjela sa svojim ekscentričnim ponašanjem da privuče pažnju javnosti. I svi se bavimo njom i svi pričamo o njoj.